Zdravo ljudi, šta ima? Sad ću imam malo Minecraft, znači preživljavanje, tako da i tako da. Znači, prvi znači Minecraft preživljavanje igrat ćemo sada upravo i što ćemo napisati? Napisat ćemo preživljavanje, snimanje. Sad ću to staviti. Evo znači na opstanak, znači igram znači Minecraft, mi sad ja sam spravio, znači igram Minecraft, nije onda neko da kaže napiše komentara sa neki bot, znači nisam pro, ja odmah kažem nisam pro, znači nisam pro, moram priznat da nisam pro, znači nisam pro, ponavljam, ja sam bot, nisam neki bot, ne znam, ja ću vidjeti kako ja to igram Minecraft, znači napokon nešto novi serijal i sad ću malo da se snimam Minecraft, znači na serveru i tako dalje i tako dalje. Snimat ću svake subote, nedjelje, možda ponekad petkom. Snimat ćemo, nećemo samo Minecraft, snimat ćemo vrlo, znači, snimat ću, ne znam da li ću, da se ću snimat, da nije bitno, da snimat. Evo nas, gdje jesmo. Tu smo onda gdje jesmo, čekaj, ne sad ćemo da staviti. Glazno zvuk, glasnoća, zmanji, je to lepo. Znači, otvaranje inventara, već sam to nešto, ne kako je ovdje, znači imam ovdje svinja kako je letao, znači. Sad imam šumu ovdje. Znači, dođi, moram te bijem, dođi vamo. Dođi svinja, alo. Samo dva naša isteti. Dođi, alo. Svinjo. Da ti pratam, pa ću ti kažu, nije to bitno. Ajde, trkni. To. Ja šta jest, od ima svinja kukoćite. Ja ću gledat svinje padaju, šta bude da bude. Znači, gledajte, već je dan počeo, idemo znači tamo u jednu šumu da uzmemo drveće, da napravimo sve potrebne stvari, znači mač, krampa i tako dalje. To, nisam neki, neko piše sam bot, kad ja sam bot, znači priznam da sam bot, koliko ima drveća, kako je ova dobra. Dobar svijet, samo trebamo uvaca, ali ne treba. Dođi ba. Dođi, trebaš mi bolan. Je sabog, zabog ovo ljudi, pao, dajte ovo. Či bug! Hello, pauk. Gdje si u bugu? Ja njega ubijem. Beži me odavde. Beži. Šta je ovo? Zec. Gdje je to štima? Ja sam me ganja lik. Što mi je potrebno malo drveta. Znači treba mi drvo. Ne znam što je najbitnije drvo, ba najbitnije je drvo. Znači, preživljavanje. Ajde, nemoj bug, nemoj ti doći. Uzmi drvo, snimat ćemo sve svašta, znači ipak više ne snimat sa kamerom to, tako da će snima vidjeti kako jest, normalno. Gdje štima? Ne? Što mene ba? Ne mene. Kolika je pećina, dođi vamo, dođi. To je to što sam htio. Špalu, dođi vam ovdje, ne pstavite. Dok ti dođeš, ja ću napraviti sve potrebne stvari. Zašto? Eto ga, treba mi ovo. Znači, bitno mi je da bi napravio, ako nema vune i eto. Ne, zašto mi ne treba. To mi ne treba. Ne treba mi, ovo mi treba. Znači sad ćemo da napravimo malo tepića. Tu ćemo, mislim, kramp, što je bitan, mislim, nije bitan toliko drveni. Tako da, sad nismo došli, nije tenko će biti tačno duga ova epizoda. Tako da, idemo, Jess, stani. Ovo je ogromna pećina, ovo je poznat.
Opet ćemo iznaći. Znači, kud ćemo neđe ovdje napraviti. Sad, ja sad ne znam kako da, sad ćemo nađem kameneće. Kako? Što hoće negdje ovdje malo kopam dole. Tako da napatam kamena malo. Pa ćemo napravimo, da odemo, evo ovdje ćemo da stavimo, znači da će biti kuća. Malo se čekajte samo budite minut. Tako da dobro, vidite, znači zbog, zezovite da vidim, to si rekao da mi ne smijete da budem smeteljica na igru i da igram. Znači, evo, znači, Minecraft nisam neki igrač, kao što vidite, pa nisam neki ni bot, nisam ni pro, pa eto, tako da idemo da otkopamo ovo što mi je potrebno. Budemo i kamen, to je najbitniji, kamen je bitan, znači bitan je kamen. Već 6 minuta snija ovaj klip, tako da nekako imam već kamena. Još malo noć, neće još. Još malo proširamo. Da napravimo ovo što nam je bitno. Sve će ovo biti dovoljno. Evo još jednu ovdje kockicu da proširimo i da. Znači, što se tiče okopanja, idemo da imamo, sad ćemo još da pravimo, tako da, Minecraft, ja volim igrat Minecraft, je možda među najdržim igricama, naravno nije najdrža bolje, mislim, prije sam volim, sad nešto, ovako, kramp mi je tu pri kraju, hajmo još malo da iskopamo ovdje, hajmo ovdje čak, vidite smo našli baklje, znači, gladni smo i ali dobro je Minecraft, meni dobra igrica, tako da nema ništa reći loše o ovoj igrici, tako da vidimo što imamo tu. Opa imamo kamen, ovo što sam htio napraviti, htio sam napraviti sebi jedan ovakav bolji kramp. Dalje htio napraviti mač, ali nemam onog čuda, tako ćemo sad napraviti. To. Dobro. Ako imamo sad mač, da ga prebacimo vamo, sad moramo napraviti šporet. Što je bitan šporet, moramo ga napraviti. Dođi vamo, 5, šta reći. Ako. Htio sam da napravim baklje, kako sam napravio, ali trebam jedno 2 drveta, tako da, da sad neću. Što htio da radim, htio sam da ne ispećem hranu, da jedin sam gladan. Mislim da ovako izgleda. Evo. Ok, malo mi je sad. Radim se ovdje. Nas je malo, vidite, malo bolje i da proširimo još malo. Možda nađemo nešto zanimljivo. Znači, kako sporo kopa, gledajte ovo duplo brže kopa. Dobro. Idem bar nešto da jedem. Čovjek, evo. I kako jedem, bar mislim da će još malo padne noć. Ja, tu je neće, gdje? Pa ja, tu je neće. Sad će da padne još malo noć, tako da. Što sam možda uspio uzeti? Nikada nisam vidio. Dobili smo zećiju šapu i zećija koža. Možda možemo dati nešto odavde. Da se ne izgubimo. Dobro. Okej. Da možemo ovo ispeći. Ovo ćemo trebamo da napravimo dijelo, mislim da se može od ovoga praviti dijelo. Jedno sad ću od ovoga. Ja sam napravim onaj končet, ali nemam dovoljno drveta.
tako da da nađe drveta malo i da napravim onaj ovo i mislim da mi ovo ništa ne treba, ja ću ubaciti pa tako što bude. Dobro, idemo sad da napuštamo drveta, imamo što imamo, tu ima drveta ovdje dosta. Ali dajte tamo lave, pa ovo je ekstra, znači mjesto sam našao ovdje, znači ekstra sam se spavnuo ovo mjesto, tako da gledajte kako to ide, gledajte, ova sjekera je baš super, znači ekstra ide. Gledajte kako to je, znači fura to, ma ne može to bati, to super ide. Gledajte. I šta ćemo sad napraviti? Sad ćemo, ali imamo, znači za početak malo, napravio sam dole neku malu podzemnu kuću koju neće ništa služiti, pa kad će kasnije napraviti jednu veliku kuću, planirao sam to, ali to ćemo kasnije. Mislim možda u sljedećoj epizodi, tako da sad ćemo za početak. Radimo što mi treba, tako da, evo ga. Nećemo se obraditi, malo ćemo, mislim da ovo će biti dovoljno, tako da napravimo kovčeg. Odlažimo ove stvari koje im ne trebaju, tako da idemo dole, da vidimo šta ima dole, znači dole je ništa sve. Čekaj, samo napravim. Evo ga, skrinja, znači dosta. Evo, ako ne treba mi ovo, ne treba mi ovo, ne treba mi ovo, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba, ovo mi ne treba, samo nisam bacio, šta će mi? Ovako nam to ne treba, dalje, ne treba mi zemlja, ovo mi ne treba, ovo ću isto moram baciti. Baciti ovo to. Sjeki nam za sad ne treba. Kramp mi ne treba. I samo mi treba znači ovo. Da sad imamo, hoću malo se bavimo s ovim likovima. Znači, ništa nije, sad će još malo spavnat. Ali ja malo dole, ja imam što imamo dole, nema ništa. Da li ja još malo tu malo. Da se kopam, sad bih ja nešto ću naići na nešto. Će dole biti super, sad ćemo malo pas dole, duboko, jer je duboko, a malo nešto, da li vi vidite, ali mislim dovoljno. Sad će malo noć pada, pa a mnogo ja to sad ću napraviti one baklje, da ih nađem. Treba mi ovo, ja mislim, i ovo. Ovo ide gore, ovo ide dole. Da sam ja fulio. Znači drveni ugalj. Napravit ćemo 3 drvena uglja, bit će dosta. Malo ovu kuću. Nasvjetlimo tako da evo dosta, neću još ovo trošiti. Ovo dvoje razložimo u ovaj. Sad ćemo, čekaj imam nešto pića, imam samo jedan, sad ću mnogo vidjeti. Ne tu. Ne, sad ćemo vidimo. Samo ćemo 4 baklje napraviti, ali ne vezi. Ajmo još ne napravimo. Malo nešto pića. Vratit tu i ne vidimo. Još jedno malo baklji. Bude bolje i svjetlije. Su mnogo svjetlije, ovo se ništa ne vidi. Ovdje baklja, ovdje baklja. Ovdje da rasvjetlimo.
ne sjetim da znam da mi je to kuća, a kuća. Opa. Tako već bolje. Da se neću izgubiti dosta. Čini puno bolje. Super i vratimo i kamen. Stačemo ovdje. Kamen ovom ne treba. Najao sam se, znači nisam više gladan. Da vidimo kako idemo, da se malo bijemo s onim likovima. Nema nikoga. Neko me zove samo na telefonu. Izvinite ljudi, neko me je bio zvao. Tako da... ja mi nastavim nešto bitno. Ajmo se vratiti na igru. Da vidimo šta ovdje imamo. Trebamo odjaviti od ove epizode, mislim ništa nismo sad našli nešto, napravili smo malo podzemnu lupu. To je bilo to što se tiče ove epizode, malo ste gledali ovaj klip, vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!